If you're looking for a sign, something to carry you back into the light, love is the answer. Love is the answer. I know. Godine. Pa do sada ništa nisam snimala, razlog je očigledan. Iskreno nisam imala neke inspiracije, niti bilo šta, tako da, ali evo sada imam razloga, imam šta da snimim. Tako da ću vam pokazati kako se mi to pripremamo polako za dolazak novog člana. Što se tiče pola, verovatno ću vam pokažem ono što smo do sada uzeli, znaćete i da li je dečak ili devojčica. Tako da, želim da vam pokažem šta smo mi to odabrali, znači šta je stizalo, pošto gomila paketa stiže, nešto još treba da poručimo, nešto čekamo da stigne, ali ove neke krupnije stvari smo već uzeli. Ostaje one slatke muke vezano za garderobicu, za pranje, peglanje i ostalo. Tako da neću mnogo da vas zadržavam, krenemo sa kolicima. Evo, kolica su i u nama. Nadam se da se i tako i čita. Uzeli smo u ovoj zelenoj boji, sad možete pretpostaviti i zbog čega. Kolica su iskreno idealna. Prvenstveno smo ih odabrali jer su bila 3 u 1, znači imaju sve potrebne dijelove, odnosno 4 u 1 pošto ima dodatni fiksator za autosedište u kolima. Ono što se meni posebno sviđa je to što je ovaj unutrašnji deo poprilično mekan i udoban. Znači, eventualno neka pelenica preko toga i bit će sasvim dovoljno da vam ne pokazujem sve što kolica mogu i ove silne rice specialty što imaju. Znači, sve to možete da pogledate i na njihovom YouTube kanalu. Meni se iskreno sviđa što može lepo da se ušuška kada je hladno, kiša, mada iako idemo u leto. Sviđa mi se i ova torba što je dovoljno velika. Vidjet ćete i na slici što u donjem dijelu, a što se nas tiče, predviđen je za moli. Dole su još neki silni dodaci, ja mislim. Ovdje su. Tu je ona mreža za komarce, imam i za kišu, još neka mala dodatna torbica. Nadržat ću za plasicu ili čašu i svašta nešto što još neke stvari ne znam čemu služe. I dobro što torba može, znači možete skroz da je otvorite, znači da ne morate da rovarite ovako, da butate, što bi rekli neki po njoj. Drugi deo je autosedište i što mi se recimo kod njega jako svidjelo, to što ima identično u ovoj zelenoj boji i ovaj gornji deo i ovaj što ide preko, jer obično budu kolica su u jednoj boji, a naprimjer autosedište bude potpuno crno i nekako mi se ne slaže, pošto mi je prva varijanta bila neka brown kolica koja je poslije hot mom, ali poslije ih nije bilo više na sajtu ni na oficijalnom sajtu njihovom, a ni u jednoj prodavnici. Kolica su prilično jednostavna i laka za upravljanje, znači točkići su zaista pokretljivi u svim pravcima i iako su samo kolica čini mi se i malo možda teža, možda su čak i malo veća za naš auto, pošto smo i birali spram auta, ali šta je tu je, snalazit ćemo se, imamo njih bilo. Deo za sedenje nam je u podrumu, da ne bi zauzimo prosto ovdje prostor. I on je prilično udoban i pokazat ću vam na slikama, ići će slike sa strane. Što se tiče kolica, na izgled su mi prelepa, deluju vrlo funkcionalno, a sve to ćemo kroz koji mjesec, možda i manje, proveriti. Sljedeća stvar,
jeste kadica koju smo kupili. Kupili smo onu rasklopivu, zato što smatram da je vrlo praktično da se odloži ovde, da ne uzima mnogo mesta. Takođe u zelenoj boji. I ima onaj dodatak jastu koji ću vam pokazati malo kasnije. I mislim, to jest dobila sam informaciju još od jedne žene da je zadovoljna. Tako da, ono što se meni učinilo praktično, dobila sam i potvrdu informaciju da je ok. Tako da vidjet ćemo i to ćemo proveriti. Sljedeće što hoću vam pokazati. Sljedeće je ovaj krevetac 7:1, koji je sada okrugao, kada se raširi bude... Kao što sam rekla, znači krevetac je 7:1. Znači ima ovaj okrugli deo dušeka iz dva dela i onda ima onaj središnji deo koji se dodaje kada se krevetac raširi. Poprilično je onako deluje kvalitetno i baš smo zadovoljni kada smo ga sklapali i prosto kako izgleda, praslatko. I nešto mi je bilo želje da imam taj okrugli, jer je malo drugačiji od standardnog. Tako da, što se krevetca tiče, to je. Kupili smo sljedeće. Je ova komoda koju smo uzeli u Jisku sa 6 ovih velikih fioka. Sad trenutno je, mislim, poluprazna i mislim da će i biti dok kupujemo slačice, sve to sitno, bit će poluprazna, ali vremenom će svakako trebati prostora, pošto nemamo drugih ormana, sem ovog našeg koji smo već imali. Tako da... da, tu je i jorgan i jastuk, dušečna navlaka za ovaj okrugao krevetac, njega sam posebno, tu navlaku sam posebno kupila, i posteljina koju ću vam pokazati, pošto će nam aktuelna životinja biti žirafa. Tako da, kad to sve operem i složim, i to ću vam snimiti, ovaj jorganski, s obzirom da ne ide dušečni uz to, bilo neophodno da kupi. Ono što mi deluje to je da je malo veće nego u Srbiji kad se kupuje posteljina baš za bebe, ali potom potom kad se raširi krevetac bit će dovoljno mesta. Još što želim da pokažem, to je, mislim, ovaj jastuk, da, što ide na kadicu. Tako da mislim da će to biti praktično. E sad vidjet ćemo po kom principu se suši, nešto mi je to ono, skeptično sam malo vezano za to. I vam pokažem svojih ruku dela, to je proći vence. Mama je morala se potruditi da isheklam, ne da oštrika, ne znam baš da štrikam, ali da heklam po nekoj mustri koju vidim na YouTube-u uz dobro ukustvo. Da, i još jedno će. Ono što još preostaje, to je svakako dekoracija. Naravno, muškarci malo nemaju strpljenja za to, ali planiram ovde, pokazat ću vam i stikere koje sam poručila. Jedino što će biti problem je to što je ovaj zid malo hrapav, pa vidjet ćemo kako će se stikere lepiti, a to je da u nivou otprilike ogradice polepim stikere koji su stigli i eventualno iznad ove komode, tu ćemo vidjeti još nešto, naravno još neke lampice da dokupim i... pletenicu, čekam da stigne, gnezdo i tako to, to ću vam pokazati, to bi trebalo danas sutra da stigne. Ali, kao što sam i rekla, znači ovaj video će se onako postepeno, sukcesivno snimati kako što budem imala da vam pokažem. Tako da, da vam pokažem još stikere što se današnji snimanje tiče. Hoću da vam pokažem još jednu zanimljivu stvar koju smo kupili još pre par meseci, to je laser vaga sa laserom. I s ovim stavkom. Sad sam je tek izvadila, pošto mi treba za lepljenje ovih stikera. Ima svetlo. I sad ću vam pokažem kako funkcioniše. Može ovako uspravno. I ima ovdje da se promeni. Da je da ovako nakrste. Tako da mislim da će mi pomoći za lepljenje ovih stikera da bude jednostavnije. Jumping in the pool, talk to you, dripping wet. Nervous when I speak, so I trip on my tongue.
Shoes. Could've just